Mnogi ljudi smatraju da su pošteni, pa i više od toga. Međutim, jedan pošteni nalazač našao je čak 22 zlatne poluge i 3.500 eura i sve to odneo pravo u policiju. Evo i pet interesantnih podataka o ovom neverovatnom fenomenu. Torbu sa 3.500 eura gotovine i 22 zlatne poluge, teške 1 kg i vredne 30.000 eura, pronašao je pod drvetom jedan pošteni građanin i predao je berlinskoj policiji, objavile su lokalne vlasti, verovatno i same, ne verujući da se ovako nešto dogodilo. Novac i zlato otkriveni su pred bankom u jednoj od najsiromašnijih berlinskih četvrti, Neukelnu. Srećan vlasnik kasnije policiji rekao da je odložio torbu da bi zaključao bicikl i posle je zaboravio da uzme. Čudesno je šta sve možete naći pod drvetom u Neukelnu, napisala je policija na Twitteru. Pošteni nalazač doneo je u stanicu pravo malo bogatstvo. Otkrili smo vlasnika, rekao je da je odložio torbu dok je zaključavao bicikl i da je posle na nju jednostavno zaboravio. Ako se još uvek niste subscribe-ovali na ovaj kanal, kliknite i podržite nas, a mi ćemo se svakako truditi da budemo sve bolji i bolji i naravno sve zanimljiviji i zanimljiviji.